Zato što sve što želi da kaže iskreno, on to kaže kroz ironiju i onda posle kaže šalio sam se, sprdao sam se, tako da to mene najviše iritira ovde, zato što je lažov i folirant. Dobro, pošteno. Irma ima reč. Boga mi oči. Pošto sad je stream, najbitnije šta vide ljudi. Najbitnije tako šta da je... na streamu, to je. Ma bitno je meni da ste vi onaj, rekli da sam ja najiritantnija, da sam ja cijel dan bila u kadru. A to što nisam pričala, apsolutno me nije nešto dodirivalo, što bi se reklo. Ja znam ko sam, šta sam, a jebe se. Meni, šta ovdje Indijanci misle. Tema je ko je najiritantniji, iskreno, svi ste mi tako iritantni. Čast pojedincima, ovdje je jedina osoba koja mi je vrlo draga postala i voljela bi da se družim s njom, to je Đedović. Iskreno, zato što ja kad ne stignem da kažem neke stvari, ti stvarno kažeš, dosta mog mišljenja, majke mi mog. Pogotovo za ovu situaciju, sad ću ti nešto objasniti. Nisam imala priliku. Irma, nastavi, Irma, nastavi ti. Budi pametniji, Mićo. Ma ti ispod sebe, što doleva sad ugulje na vatru. Zube nisi pravo 95. Majku ti jebem, debilno. Debilčino jedna, matora, goljava, mamu ti jebe. Pomoži Bože, jebote rože! Vrijedan si, radiš, plivaš, svaka čast, to poštuje. To je zapoštivati ako si vrijedan i radan. Ali si bezobrazan i lažan, mamu ti jebe suje. Pitaj za gospodine, kako jebe federe, pitaj. Jesi federe, ti ćeš biti moj pederer, mamu ti jebe u pičku, ti ćeš biti moj pederer. Matere u bulju, a noza kad odi u bulju, da ga vako. Sve što imaš i što nemaš, ja ću. Ima da siješ, sijač. Učeš ko Jerhanov goršnja, kad ti gurnu u bombaterije, učeš ko sijaš. Oću, a ti ćeš ga pušpen. Ja pušim, a ti ćeš ga pušpen. Mamu ti jebe, Mato. Tako, sijaš. Pa batali ti njemu, jebavu ti batre, Mato. Njemu batali, nemoj meni. Popušte se vi mene. Ja ga prvi nisam nije omini. Batali više. Ajde, Mirba. Sijaš. Mogu. Čuti to, ti sad jebe, jesma možeš. Kurac svoj, ja ga prvi nisam diro. Groz. Evo, pošto sam dočekala posle 4 sata svoje da priča. Bane, jebe mi tebe, Bane, eto. Jebe mi tebe, pusti me da priča. Opušti ti, kurac. Nemoj da me zajebavaš, bre. Nemoj da me zajebavate, bre. Voljela bi da nastavim svoje slaganje. Čovjek, nikad kaj cigani, džepa, ako možete ovako da prekidate, pa pričat ću ja 3 sata, vjerujte mi. Uzela sam jedan i pušim. Evo, gle, boli me briga što me ti ne slušaš, razumiješ? Ti šuti, molim te. Takva si, Viki, razočarala si me mnogo. Mnogo si me razočarala. Ali o tom potom, ne. Ovako. Što se tiče najiritantnije osoba ovdje, smi me nervija. Tanja, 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 kad budeš pričala, eto. Kad bude, ovako. Svi me nervirate, svi ste mi iritantni. Iskreno, svi ste takvi folirati. Da ja to u životu nisam vidjela. Mene iritira ta situacija što sami sebi ne želite da priznate neke stvari, ne želite da kažete, pa onda gutate, trpite i tako dalje. Da ne pričam o tome, koliko to zapravo, pošto nije iskreno osjećanje, sa plasira jako ružno izlazi, kako u stvari treba, jer to ste vi, govna folerska. Hoću da nastavim. Što se tiče nekih ljudi ovdje, napokon sam osjetila da nisam sama, jer sam se osjećala poprilično usamljeno u svojim izlaganjima, u svojim komentarima, u svojim mišljenjima i upoznala sam napokon Marka Đedovića. A kada ne mogu da stignem i da ispričam svoje mišljenje... Irma, koga biraš za najiritantniju osobu? Hoću da ga... Eba, šta vas briga ima da pričam?
Vas je ovdje počeo da nervira čovjek koji također zastupa moje stavove što se tiče neke situacije koje neću da se miješam, jer sam pričala o tom istom braku kada sam ušla ovdje. Šta mislim isto o te dvije persone, pa nadalje. Niti sam prisrasta, niti šta, boli me ova moja gospođa za jedno i za drugo. Bila sam u obje situacije i znam kako je i kako se ko osjeća, ali ne želim da komentarišem jer ja sam rekla sve i sada vi se izgrađujete ako želite na toj priči koju sam ja davno popušila pa najebala i ne pada mi na pamet. Za mene su i jedno i drugo, znaš šta, malo me ovog više žao zbog nekih drugih stvari. Opet s druge strane kad pogledam uvijek sam za ljubav, tako da nisam nešto pametna u toj situaciji. Ne želim da budem pristrasna, da bude ja dočekala svoje pa priča i tako dalje. Ne želim. Bitno je da ljudi, nadam se da su prepoznali što mislim i zbog toga ne želim da komentarišem uopšte ovu priču. Sljedeća stvar. Kurac, koliko ću ja bre da... Mnogo, evo, na primjer, iritira me Fran što neće da priča. Evo, iritira me što neće da priča. Vrlo je inteligentan, a neće da priča. To me jako nervira. Ne zna, hoću da pričam 3 sata, vjeruj mi. Tek ću da pričam, zato što ste bezobrazni. I svaki put me posljednju stavite da biste vi mogli zaprdat. I ajde ti kao Irma, završi. Ne može, evo neću. Zato što me ne volite. I vi imate diskriminaciju kad sam ja u pitanju. Prema tome, evo da vidite šta je sad diskriminacija. Ja mogu do sutra ujutru da sjedim pa ćemo da vidimo. Vjerujte mi, evo. Nervira me Fran, Anđela, šta ti mene pomiješ? Neću da pričam. Evo, nervira me ova Izola što da ti dam moj broj telefona da je daš da me okrene, da me se obratim. Može? Kao da je, ne znam, ti se nečem bojiš, pička si za mene u nekim situacijama i to me jako nervira. Ne volim, znaš, ti mene uzimaš ljude koji nemaju svoj karakter. Što me Dalila iritira, vi nemate pojma. Nemate, nikad niste čuli tu kad joj odjebem ovako usput, a dođete ovdje kad kažem za neku situaciju da je okej ili da nije, to nikad ne čekam. Vi pričate ono što vama odgovara, a da kažem, od prvog dana sam rekla ovdje, svima što treba, boli me briga, tu sam. Mene niko neće sa mnom da manipuliše situacijama, cigarom, pizdarima, materama. Prvi dan sam to rekla i stojim iza toga. Svakom ću sve dat. Nijednom u svađi neću nabit na nos. Dala sam ti ovo, dala sam ti ono, da bi manipulisala s tim. Misliš, moju šutnju kupit? Neće niko moju šutnju kupit. Sitve, Irma nikad nije bila pomitljiva. Irma je rokala kazne kada je u pravu, kada su pojedini, kao što vidite, bili zaštićeni, ali Irma nije bila zaštićena i napušila se odavde do Kosova. E pa, da nastavim dalje. Iritan... Čak, nećeš me skratiti, Matea, ne. Ne prolaziš. To je, koristiš, misliš da si mi simpatičan, pa da me skratiš, neće. Evo, glumac me nervira. On je tako, ne znam, te njegovi čovjek od 56 godina da nema svoj stav da ide zbog hrane ovog onog okolo, samo da ne bi 3 sekunde izdržao. Ja lopu. Okej, to si ti. Tako, gladna sam, tako. Like, sram te bilo. Gladice jedna i lopove jedan. Pa ne oveze, ne oveze. Kroz, kroz. Irma, Irma. Pa slušaj, zvuče ti zvuče uši napad. E, za ti ćeš meni ili će tebi da izvuči? Ajde, prešiva tamo. Taj isti koji te zvao za mene. Ja, za to, pred njim. Pred njim, on će samo pred njim, da gleda. Pred njim ćemo da vidimo. On će samo da gleda. Svi ste ovdje jebači, svi ste mangupi u alu realitiju. To ti obećam. Alu realitiju. Dobro. Alu realitiju. I pevčeš Hej Slovenije. Alu realitiju. Ali samo u realitiju. Samo u realitiju, znaš. Sjetiš samo sruša. Irma je gospođa, bila i ostala. Gdje god da dođeš, Irmu mnogo vole i cijene ljudi, znaš. Irma nigdje svojom guzicom vrata nije zatvorila. Zato što je uvijek bila dojasnena, dojasnena, poštena, odgovorna, poštovala je i cijenila je ljude. Očinim, zesim sve o tebi što znam, pinko jedan. Da te zakopam. Ajde, znaš. Hoćeš na kapiju? Hoćeš na kapiju? Ja na kapiju. S argumentima, sve znam o tebi. Sale. Sale, a samo ti, Sale, samo ti trčaš. Sale, kad pucaš,
Kad pucaš, moraš imati metke. Pucaj, da pucam ništa. Znaš, mene ne može ništa ubiti. Neću te. Razumiješ, mene ne može ništa ubiti. Mene ne može ništa ubiti. Moraš da kažeš, kad nešto pričaš ili prdaš, moraš da izneseš to, kažeš tako, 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 tako. Ja stojim iza sebe. Iza svega što sam uradila u životu. Što sam uradila u životu, jesam. Sve, sve mogu, sve mogu, vidi, to sam ja, to sam ja. Zapam. Irma, da li si završila? Vidimo se napolje. Sljedeća osoba, o, što me ti znaš iznervirati. Da li si ti razumela šta piše u pismu? Evo, Sandra Rešić me zna iznervirati. Da li si razumela? Zato, iritanta mi je, zato što kad ustane ovdje, krene da se pere, krene da se pere, a vrlo dobro ne postaram zapravo. A daj, već što te pošaljem, u Lazar Lazarević na moj trošak, situacijama, iako poštujem se vrlo često, realna i objektivna to respektujem, ali mrzim kad se pere, što iritira me nenormalno ta situacija. Usereš se u tom momentu i to me nervira. Znaš kako izgledaš? Kao ja kad mamu krenem da nešto slažem pa se pogubim. Vjeruj mi, tako isto me podsjetiš. Sva se izgubiš kad ja Kevu krenem nešto da radim, što mi nikad nije išlo od ruke. Osoba sljedeća ko me iritira. Ana me, ne doživljava mi ona, ali njen glas svakako da da. Iritira me, evo Anđela, glas mi samo tvoj iritira, ovako te ne doživljavam, vjeruj mi. Ona, ma ne bi baš rekla kad si mi prijetila ono jutro i to je okej, okay. A sad pričaš ovdje kako meni neko prijeti, a ovdje si mi došla i rekla vidjet ćeš ti kako će te Anđela, ne znam kako se prezivaš i tako dalje, pusti tu šuplju, pa ovdje svi dođete kad vam odgovara šta, pa kažete u pravu je Irma bila ili tako dalje, samo ne bi ste sebe oprali ili da biste nametnuli mene u toj konstataciji razgovoru da ja uđem. Ne želim, ne želim. Najirita, evo, moj Đole, samo izvoli i nastavi s glumcom, možda se raspravi sa mnom da se svađa, a zna da sam bila u pravu, tako me iziritira, ali nije ni bitno, znaš šta je, iritira me činjenica kada se sa mnom raspravljate, kako preskačete situaciju, a ja sve kronološki krenem da pričam od A do Ž, to me jako, jako nervira. I jako me iritira to što ste vrlo mnogo lažete. Daj, zađe da ću okay. Ova me, gospođa, iritira. Iritiraš me zato što sam, ako ikom sam bila ovdje, bila sam tebi, sam milijardu situacija. I ti, druže, dođeš kroz 3 sata u sutra, gledaš me u oči i praviš me budalom. Što to mene iziritira kod tebe, ali si mi ovako draga i simpatična, pa nije mi ni bitno. Nervira me, evo, iritira me, Marko me iritira, zato što, eto, ponašaš se, ne, nije bitno kako ponašaš, svi mi smo specifični, svi mi imamo srčanost, ja sam, ma, sad sam jako ja srčana, toga, ali u nekim situacijama, iritira me to što me tračaš, evo da ti objasnim. Bura, zove se, tračaš, sugemeš. Kao neka si ženturača i kad god prođem vidim da sam ti tema razgovora. Iritira me, o Milica što me iritira sa svojim lažima. Znači ona me iritira. Dobro. Abnormal, ne. Najiritantnijeg biram. Iritira me Stefan Mikić. Evo, o, ti zato što si, što jesi i drago mi je, znaš, svi se pokažemo kada. Mene je u životu, samo ću vam reći, zajebala moja srčanost i kad sam srčana u reakcijama i prema osobe koje me voli, pa eto šta mi. A šta sam ja, šta si rekla, kako si ja, šta ne? Pokazao si ko si, šta si. Tam iritirao me tvoj postupak prema ovdje kad si dijelio budžet i kako si odradio posao i pokazao si da si zapravo slino slinavi koji nikad neće imati svoj stav u određenim situacijama. Ja nemam svoj stav osoba, jel? I tako, okay, iritira me to. Hvala. Tara me je. Što te boli kurac, zanima me. Zato što mi non stop dobacuje i onda kad joj neko uzvrati nešto, pravi od sebe žrtvu. Kad god joj ja nešto kaže, žena, ljudi od sebe žrtvu pravi. To je nevjerovatno. Nevjerovatno. A toliko, znači, konstantno, takav, takav, ne doživljava mi, ti to znaš. A, Irminjo, ko najviše, Irmice? Iritira me. Neću da ju dajem na značaj. Ko najviše, Irma? Neću da ju dajem na značaj. Neću da znači. Bare me moj nekad iritira, da što isto slaže, ali nema veze. Da vidimo, slušajte, situacije. Drago mi je isto što sam vas naučila da se izražavate, pošto odabira onog, svi ste počeli malo da obrazlažete, da pričate. Tako da, eno, svi imamo ona gore. Tako da, sljedeća osoba koja bi mogla da dam ovu situaciju. Najiritantnija, dvomim se.
Majke mi. Ajmo, čekajte sad finale. Nijedna kamera ne snima. Ova u zid žena otišla, okrenula se, u nese spala. Čekaj, Ana, finale. Ova u nese spala, ovamo okrenula se ka zidu. Veće nije dobro, prati kamer i ne... Čekajte, tamo je došla do dve, ne, stani. Evo je ova se okrenula. Da, da, sad sam rekla. Đedović i kad čuti evo, ne znam da dam ovo Marku, što me, kad mi počne da se dere kako to on iznosi ili... Da li da dam? Ali evo, pošto zbog ove situacije što me konstantno, stvarno me konstantno jebeno trača, što me tako iritira, bez potrebe čovječa ne doživljavam te. Moj glas ide Marku. E, hvala, čao. Sad ste neki završili.